Ne mrzim Zvezdu, samo volim Partizan i to je to. Po meni nije naš najbolji igrač svih vremena, Pixi, najkompletniji igrač, ono, kao ne napadač, ne srednji red, nego ono, najkompletniji igrač po, na svakom delu, razumiješ. Situacija ima u fudbalu i u bilo kom sportu da taj VAR ispravi neke situacije koje ne možeš da lažiraš. Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu Meridian Penalty Challenge-a. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a sa nama je legenda hip-hop scene, Vladimir Ilić, Ila, dobrodošao. Ćao, druže, bolje vas našao. Dakle, šutiraš 10 penala podno omiljenog stadiona. Da. Koliko, stadion. Koliko golova postigneš puta 2000 Meridian pa, donira. Može, može. Pa da vidimo, sve Maldini je spreman. Maldini je u igri. Peace. Počnemo od najaktuelnijih tema. Može. Svetsko prvenstvo, Pixi, selektor, Srbija se plasirala, šta očekuješ? Pa očekujem da ćemo biti dobri, ne možda odlični, ali da ćemo biti dobri. Neka četvrtina finala, polufinale, bilo bi lepo, razumeš, s obzirom da imamo stvarno dobru ekipu, imamo Pixi, ja ozbiljnu glavu na klupi. Ja se nadam, a da mi se uvek nadamo na kraju bula ko u košarci, razumeš, tako da ovaj, ne treba ništa pričati, treba se samo nadati i to je to. Da ukradem ovdje. Da. Znaš, one ciganske. Uš. Oh, direktiva. Direktiva. Rekao si mi pre početka emisije, jako si grobar, ipak je Pixi najbolji futbaler, po tvojom mišljenju. Pa ja sam samo realan čovjek, pazi, ja sam tako vaspitan da budem realan, iskren, pošten i tako dalje, iako ne izgledam možda tako, ali sam tako vaspitan. Ono što sam se ja nagledao futbala, a nagledao sam se od 86. Meksika pa do danas, ispratio sam karijere mnogih igrača, baš ono, teških glava, razumeš, po meni je naš najbolji igrač svih vremena, Pixi, najkompletniji igrač, ono, kao ne napadač, ne srednji red, nego ono, najkompletniji igrač pa na svakom delu, razumeš. Sad moramo biti malo ozbiljniji. Sad više nema puštanja, a? Čekaj bre! Bre, pa zalepljena ti lopta, brate! Ima magnet u rukavicu. Ne, uzimam drugu. Uzimam drugu, gotovo. A ko te zarazio ljubavlju prema Partizanu? Da li je možda otac, možda društvo iz kraja? Pa Ćale, normalno. Ćale i škola, jer tada u to vreme, kad smo išli u osnovu, tada su bili bukvalno samo Partizan Zvezda, 80-ih. I ovaj, bili su i ostali normalno, ali Partizan Zvezda, amin, razumeš? Tad je bio onaj Tifo, ako se sećaš, magazin, ja sam slao tu neke, dobio sam majice od njih, slao sam neke slike Partizana grobarske, ovo ono. I Ćale pod broj 1, to uvek ide iz kuće. I pod broj 2 je ta neka ekipica iz škole, tu smo se prelomili, ono, Zvezda, Partizan i to je tako ostalo ceo život. Ne mrzim Zvezdu, samo volim Partizan i to je to. Ovo je bio dobar. E, ovo se već ne brani. A tvoje mišljenje o ovoj VAR tehnologiji, da li usporava fudbal, da li je dobra stvar? Pa po meni je dobro zato što je fudbal nepravedna stvar i stvar da ima mnogo para i ko plati, gledao si Maradonin gol rukom, boži takozvani, razumeš, da je bilo vara ne bi bio gol. Tako da ovaj, s jedne strane je dobro, s druge strane možda malo kao usporava, a s treće strane je veoma pametna stvar jer toliko nepravednih situacija ima u fudbalu i u bilo kom sportu da taj VAR ispravi neke situacije koje ne možeš da lažiraš. Znači, ne možeš da kažeš da je bio gol, a nije bio ili šta li već, razumeš? Tako da ja opravdavam VAR 100%. Ne! Ne! 2-2. Šta kaže VAR tehnologija? Daj da uzmemo drugu, ajde sada. Kako je tvoje mišljenje o regionalnoj ligi? Da li si možda striktno protiv toga ili misliš da bi to doprinjelo kvalitetu fudbala na ovom prostoru? Pa mislim da bi diglo klubove na neki viši nivo, ali bi napravilo veću zavadu među ljudima jer ono, ako misliš na hrvatsku, srpsku da, ligu da, i da, to... Da, ona je XU kao čuvena. Mislim, zna se ono kad je ranije bilo derbija, Partizan, Dinamo, Zvezda, Hajduk i tako dalje, koje to peglanje bilo po vozovima i šta je to bilo, koji to haos bio, tako da jedno se toga plašim. Ali što se tiče fudbala, sporta, dizanja našeg sporta, naših klubova, prodaja sutra igrača, svega toga, to je jedan dobar potez. Eh!
Slabo, brate. Moramo da ojačamo. Messi ili Ronaldo? Pa Ronaldo, normalno. Mislim, Ronaldo zbog, opet se vraćam na to da sam bio vatreni sam navijač Real Madrida. Ne zato što je Real fancy klub i to, nego 86. sam se opredelio za Butragenja, on mi je Amin, ono, bog igre. I on je igrao u Realu, ja nisam ni znao da igra, sam bio klinac, imao sam 9 godina. On je samo igrao za Španiju, ja sam njega odabrao. I posle sam skapirao da igra za Real, Real je postao moj klub. I nisam volao Ronaldo dok je igrao u Manchesteru, kad je prešao u Real, Ronaldo je broj 1 i od onda navijam za njega i to je to. Mada je Messi ozbiljna jedna glava. Sad se već hvata zalet, nema praštanja. Uff, slučajnost. Jel mora mala mreža baš? Ko osvaja Ligu šampiona, a ko osvaja svetsko prvenstvo? Pa, surovo pitanje. Pazi, Ligu šampiona... Real, a? Pa ja bih teo da bude Real, mada pazi, svi kažu kao bez Ronalda nije to to, ali oni su surovo jaki. Pa evo i prošle sezone su osvojili bez Ronalda. Jaki su mnogo. Znači, po meni su oni i dalje najjači tim u Evropi, po meni, no moje neko ono, skromno mišljenje, ali uvek možda iznenadi neki manji klub. A što se tiče Katara, to opet ne znam, možda neko iznenadi, a ja bih teo da bude Portugal, ali to će teško da bude. Imam drugu, šta? A u koži kog fudbalera bi volio da provedeš jedan dan? Može neko od ovih bivših da vidiš malo kako to izgleda? Pa Roberto Baggio, brate, Ronaldinho. Tako neka glava, ono, otkačena, razumeš, ono, neko koje, ne znam, Batistuta, brate, one stare te glave, Maradona i tako to, razumeš. Tako neki, ono, otkačeni, a pozitivni likovi. Ostalo smo bez love. Rekao si mi da si posljednji put bio ovde davne 2003. kad ste pravili onu čuvenu da, pesmu, pravili smo himnu. Samo jedan klub, samo jedan grad sa grobarima i sa Partizanom. Tad sam bio kao posljednji put, posljedno sam dolazio, snimao neke spotove, bleo tu, ali nisam bio ono na terenu, na upravi levo-desno i to je to bukvalno 17-18 godine. Ovo je bila La Panča. I kako ti se čini onda ta domaća liga? Da li Partizan ima šanse da ove sezone konačno vrati titulu u Humsku ili misliš da će Zvezda i ove sezone biti šampion? I kako ti deluju u Evropi? Zvezda je dosta lošije počela, dva poraza, Partizan dva nerešena rezultata, bore se nešto, batrgaju se. Pa i jedni i drugi su tragikomični, ali se drže. Šalim se. Ja bih teo da Partizan i Zvezda prođu u Evropi, baš me briga, mislim, normalno Partizan broj 1, ali bit će teško. A što se tiče šampionata, ja mislim da će Zvezda opet osvojiti, jer oni su se fokusirali na šampionat maksimalno i to im je broj 1 i nekako u šampionatu, to su u posljednje vreme, uvijek su korak ispred Partizana. Ajmo da izvedemo i taj posljednji penal. Može, idemo. Sad ćemo uzeti malo duži zahvat. Da se spremio. Fuck yeah! What's up, nigga? Dobre, dobro je bilo. Taman, pola, taman. Za humanitarnost. Prava stvar. Dakle, upravo su javili skauti Milana. Ofanzivni vezni, ocena 87. Ibrahimović ide uskoro u penziju, pa morat će neko pa da ga nasledi. Malo sam stariji od njega, pa taman da se zamenimo, Milano voli, brate, starije igrače i to je to. Da li si zadovoljan ocenama? Sviđa mi se. Može da prođe. Pa taman, brate, Fizik 97, mislim da sam pogodio. To je okej, da. Što se tiče toga, uvek smo spremni. Ovo ostalo šut malo 50-50, ali nije loše. 10, 5 od 10 u mojim godinama, posle 20 godina šutirane lopte, nije loše. Zvimo i koliko smo skupili. Dakle, 10.000 polovično, 5 puta 2, 10 soma, svaka čast, nastavlja se humanitarna akcija još malo, pa završavamo ovaj serijal. Boga mi, jako puno smo skupili. Ja da čekam da zajedno sve to odnesemo.
Hvala ti još jednom. Hvala vama ljudi, veliki pozdrav svima. A vi dragi gledalci, napišite u komentarima koga biste volili da vidite u nekoj od sljedećih epizoda. Hvala vam na pažnji, gledamo se.